Ja, radeći sa ljudima i pošto sam bio u opštinskom odboru opštinskog udruženja Pirota i shvatio sam da ljudi koji su zdravstveno sposobni, odnosno zdravi, da njime je neophodan i određen zabavni program, zabavni život, a ne samo da su bolni ili da se posvete njihovom zdravstvenom stanju, nego i da imaju mogućnosti zabave kroz sportske aktivnosti, kroz kulturno-zabavni život, a da se uključe kasnije i neke kao domaće radinosti. Ja mislim da je to izazovno i atraktivno za penzionere koji su na neki način voljni i željni da time se bave i pokazuju svoje i potencijale i znanje. Mislim da ne treba tu mnogo da se uloži, a da se dobije na efektu. Razlog takvog načina razmišljanja je da kontaktirajući se udruženjima, zahvaljujući jednoj olimpijadi na kojoj smo bili u Vrnjačkoj Banji, kontaktirajući sa mnogim udruženjima, oni su daleko bolje organizovani sa daleko manjim mogućnostima prihoda, a bolje organizovani i kod njih se osjeća jedna harmonija života i ona je na neki način bolje za svakog pojedinca kome je priušteno, odnosno omogućeno da on sebe, ono što mu je izostalo na neki način u dosadašnjem životu, to sada u ovo treće doba na neki način i nadoknadi. I nađe sebe, da li će kroz muziku, da li će kroz neku radnu aktivnost, on iskazuje sebe kroz to i eto, zadovoljan je, a obično u tom treće dobu se dešava da ja ostanu, da ne budu sa bračnim drugom koga su zacrtali u svom životu, nego ostanu sami i njima je baš neophodno da ne budu sami, nego da imaju svoj kutak, da s nekim podele, odnos da eto, i nekad i tuga, a nekad i radost, ali u većinu slučajeva trebalo bi da bude radost, da se ne vraćaju na one svoje nostalgične trenutke koji na neki način ga izbacuju iz ravnotežu normalnog, naprednog i tako dalje. Tu se vidi jedna humanost ovog našeg društva koja treba da stvori da i penzioner nije samo izbacen iz svog radnog života i nekih svojih, sad da čeka svoje vreme i eto da razmišlja o nekoj negativnoj, nekoj završnici svoga života, nego da i on vidi, odnosno da vide mlade generacije, da nikad nije kasno, da čovek može da bude uvek koristan i sa sebi i za društvo. Ovde su dva udruženja iz okoline Beograda. Da. Jel' tako? Da. Ajde da kažemo i da pomenemo goste, naravno. Nenad Tošić je predsednik udruženja Surčin, Veselo srce. S njim sam kontaktirao, upoznao sam ga u Vrnjačkoj Banji, s njim sam kontaktirao, predložio sam naš predsedniku opštinskog udruženja da napravimo jedno druženje iz unutrašnjosti Srbije i onda on je to na neki način odbio, pretvorio ga u političke svrhe, ja sam stao na tom planu, međutim nisam mogao da izdržim da svoje viđenje, odnosno svoju ideju ne sprovedem i da pokušam da sprovedem na neki ovakav način. Ovo je naš početak po meni, koji pokazuje interesovanje. Za sada smo mali broj penzionera, ali i svih udruženja su zainteresovani da se druže sa nama. Napravili smo jedan potencijalni odbor koji će dalje da se pretvori u jedan, napravit ćemo i skupštinu, na toj skupštini donet ćemo neke odluke, napravit ćemo statut i po mojoj proceni vrlo brzo ćemo registrovati i udruženje. Danas ste ih vodili na Staru planinu. I ne slučajno, vi ćete se zvati Stara planina kada budete završili sve one pravne stvari. Proverio sam ja da nema drugo ime Stare planine, penzioneri, ne, udruženje penzionera Stara planina, nema na registru, mislim da to ime ćemo i zadržati. I recite mi, kako ste se proveli danas, tokom prepodneva? Ljudi su, malo je vrućina, razlika u temperaturi od Babinog zuba i podnožje Stare planine je ogromna. Kad siđete sa Babinog zuba, kao kad ulazite u furor. Toliko je razlika u temperaturi. Gore su se opustili, šala, smeh, dola kad smo izašli, jedna pauza je bila u kalni, čoveče, katastrofa, ljudi su premoreni, iznenadili se prosto. Onaj vazduh kad ga udišeš, topao, vruć vazduh. Tako da je velika razlika. Obišli su gore planinarski dom, nov hotel,
pogledali ski staze i tamo iznad Jablaničkog ravništa, tu su gledali taj deo predela i eto, to je cela suština. Zadovoljni su, to je najvažnije. Stara suština je interesantna, bez obzira što na nju nema živi svet, ali kao priroda uliva neku pozitivnost koja ne može svuda da se uzme za sebe. Dobro, bit će prilike da razgovaramo kada se budete osnovali i kada budete imali neki plan aktivnosti koje ćete realizovati u narednom periodu. Da li možemo da najavimo neku skoriju aktivnost? Pa, ja pratim sve u suštini. I interesovanje za putovanja u određenim destinacijama ima. E sad, stvar je kako ćemo da dođemo do malih sredstava i da se organizujemo, ali mislim da možemo, pa za početak prvi plan je da odemo do Trgovišta i eto da upoznamo i to udruženje, jer imamo poziv, oni će doći kod nas, kasnije ćemo da isplaniramo negde tamo u septembru kad se malo zahladni, da odemo isto do Surčina i Jakova, da uzvratimo tu njihovu posetu ka nama, oni sigurno su bogati i imaju više da nam pokažu. Voleo bi da Pirot ima više atraktivnosti u pogledu tih destinacija banskih, makar i ova banjica naša da se pretvori u nešto bolje, da imamo ljude kad dođu da bar noge nam mokre pošteno i da se odmore. Ja bi pozdravio sve članove, odnosno sve ljude koji podržavaju moju inicijativu i voleo bih da mi se jave na moj telefon 066-371-254. Ja sam Dragan, radim lekovito bilje, svi me znaju, za sada još uvek ne okaljanog obraza.